Evo nas priprema ljudi, sjebani komina mi sa Šemsotom, ovi mladi puni energije. Vitamin reload. Evo, Halo. Ej, platit ćeš Ata, tukaj ti bom dal. Ata, sam jaz već najstariji. Priprema za ugrijavanje muzike je tam, vitaminska pijača je tam, a ne za mišice. Tu direkt imaš trgal na to. Ova je rekao da će biti neki puf, pa ćemo vidjeti šta će biti. Tako da počas se odpravljamo. Ajde, vzeli smo taksi, furali se bomo u Mercedesu, u stilu da gremo na skutera. Ajde ti pet prvi. Pa u Slovenijo pride čez 10 let sam 200 euro prevožen. Ajde rok plato pa gremo, evo ljudi se zberajo. Zenit Hala je tu, Momo je pod gasom. Spremni na žurko. Ovo su za batinanje. Gremo stari, gremo. Evo nas mrzluka pizda, vice noć. Hala je uzad. Čaka se, nabera se. Evo, če hoćete kupati sam neke robe, tukaj jo imate. Evo ga, zagrijavanje počinje. Ogrevanje se je končalo, zdaj se čaka na skuterja, polna hala, vibe je hud in ko mi čakam da vidim tega človeka oziroma to skupino, ki jo poslušam skoraj cel life. Pije se Red Bull, by the way.
prežurali smo, konc je, slaba urica, 45 minut, ful dober, glej, dobro.